تكفوري تهوشش ها اه كوبري كده اسم دولار شوية يا اخي طبعا مش شوية اوت ما هو مش طاي برو ستيفا ستينا بيدرو بوزار طب ده فيديو مريان اسم ني نغلاد نا ستيفا نا كروز فاين Garantujem, garantujem ti da će Stefanom da se zbuni i kaže jo idem. Dobro. Imaju Ricky Sancheza, jebi ga. Da papagaj. Vidiš li ima im Boršo skreće u sredinu, si vidim, si vidim. Može ti smiješ da to postoji. Češ ti šala? Dobro, nećeš. Poslaju im, bo to roditelje. Epa ima. Nažalost. Ne piti kako znam. Ne piti kako znam. O, vidi ono moje. Ide žabica, takozvana, bogata, puna minerala. Molim? Sada će ti ga ubaci čoda. Ubaci joj čoda, puh! Znam, nemam turbo, stižem nekako. Jak si left. Šta sam lepto bre? Kako nisi bre? Kako nisi bre? Ali kao stavlja slušalice, vidi se da je zabona gde 17. I kaže, šta sam lepto? A zna, e, a znate za ne vici kad... Kad umrla tri narkovana. Što sam uzeo? Šta radili? Što vidi kad kažem što sam uzem u... Kad umrla tri narkomana, jedan što se bode, jedan što šmrče, jedan što... A, znam, znam. Al' kažeš ti nemoj što ti nemoj namesti, bro, ako bre. A, znate vi ostali? Znači, ti ima djel. Ni Stefo. Ni Stefo, kao ne zanima me, ali... Pa, da znaš i da me ne zanima, bre. Pa ni me, nego kao, ajde, ne znam. A što ne date gol, vrate malo, a? Znaćemo... Evo da li smo ovdje... Vidite kakvi smo tandemija i Čoda. Kaže se Čoda i ja. Čod, ja i... I gaj, bada puta, pivo. Amaderacu, debaba! O, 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 evo ga gol! O, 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 o! Evo ga go, bu. Jeste, evo ga. Ja kažem. Amaterasu de baba utskori. Šta li ovi njihovi rade njima? Oni lete, lete, lete. Čekaj, što Jaksi nije deo klana? E, da ne, važno svaki. E, ali deo Čoda Alpola. Evo ti Čoda, ti bre Matija. Šta? Šta mi, šta mi? Opet da papagaj zajedno stvari. Rocket League sa Lamanijom puj. Ovo je streamo na YouTube! Ovo je streamo stvarno. I pozdrav svima ljudi vođe ovo. Smo tako, to streamo je samo za Matiju. A lol, čujem vas ovde na Stefan stream na YouTube i... Pa smanji Stefan stream debilo. Da. Ali zašto dva korisnika gledaju? Koliko korisnika gledaju? Dva. A to je ratno Djole uš. Je, Djole uš. Pušči ga Djole! E, nisi lepo ti ovo nešto uradio, Stefa. Što? Ja vidim... Kao, pokazuje nam kod još. Što vidiš? Ne, ima četvrtina. Zamisli da je ekran podijel na četiri dela. E, pa ja vidim onu gornju levu četvrtinu. E, evo nas na miražu, evo nas. Aha, vidim. A što pa taj isključeni ne mogu da dam se? To se čuje moja mlađa sestra u pozitivni za Nemarić. Pa kao me jeo bacujem kada ovaj stasnog gleda. On bleji. Na sred terena. Opa, ajmo sad Nikola, ajmo sad. Šta mi
Vi smo mislili da ćemo sad ću da ti mislim. Vi smo mislili da ćemo za 10 godina da se smijemo ovome kao što se sad smijemo. Evo ti vrati sad. Maja. Maja! Maja. Nja! Šta kaže? Pa se sećate vi Balkan piše tima, bre. E, faking! Gde se mi sećam da ti? Kako da se ne sećam? Sad ću da vam popuš pokažem. Oho, kako? A dobro, ovo nas podatno nije. Sad bolje vidimo ti. Da, da. Što mi ne... Bar si ga lepo sad nalazi. Ne, samo ti nam ješti stream, polako. Neka, neka, mi će igra. Pa 6-1... 7-1. 7-1, bre, Brazil, bre. A ne, spojilo, ovdje smo mu. O, daj, pa što mu kasni? Pa da, da ne stream snajpaju, bre, iz koda. Evo, gubac. Ne, pa šta je radim? A mogu da stavim i odmah da se kao, da nema kašljenja, tisti. Pa nema stream delay, šta će mi delay, bre, da igramo še vreme. Ti imaš dovoljno dobro net za to. Pa da, bre, nego nisam na mjestu. Ali je stavim 3 dana. Preuzmi ko časkom. Preuzmi. To je moja sekretarica. Jika skraćeno od Ilijana. Ilijana? Preuzmi to ovo. Može kafa jedna. Jan Kaputino. Op, op. Ovo igraju za nas, momci. Ova Ilijana je za ništa. Great pass. Desni kick. Hvata se! Da. Koliko se promašao ovaj Ilija gore od mene? Stefo, ja se, ne znam da li znaš, ali imaš 8 pojena. Uuu, ovakvom je. Što je spravo? Ajmo! Iko brež! Ajmo Ilijana! Pa šta space pritiskaš bre? Pa pritiskam da ti ću da ti loptu. Pa, aj čuti malo. Ovaj brat je znao da igra 2 boje. Alo? Se čujemo? Alo? 1-2? Se čujemo?
Nešto izgleda pao Discord. Halo, e? Se čumaš? Evo. Nešto pao Discord bra. Izgleda, brate. A što bre, što si isključio chat bre, valo? Ne znam što je isključen chat, sad ću imati. Gdje radi? Kakav radi? Sad radi Discord. A. Ma ne, sorry. Hvala ti što si nam rekao. E, lajkujte, lajkujte što lajkujte stream. Like, share and subscribe. Ne znam što je neomogućen. Omogući časkanje uživo, ne mogu da omogući. Što je neomogućen za video? Kako bre ne možeš bre? To ti to amaterski streamer. A, pojma nema bre. A, evo ga, brate, zato što sam označio da mi je... Da mi je namenjen deci stream, i onda ne može komentari da se... Aaa... Pa jeste namenjen deci, tek. Pa skloni to, bre. Ne, sad će adult content da krene. Dobro, bre. A, pa da, do sad je bio program za decu, mislim, ono, bez ružnih reči, znaš, a sad, kad krenemo da gubimo... E, kažete mi kada ćete da igramo. Ajde, bre. A, može? Nikola. Stefo, kaži mi šta možeš ti to. E, čeki, bre, nemoj još. Dobro, nisam. Samo da promenim ovaj auto, vrati mi. E, da, stvarno ga promijenim. Yes. Evo ga, nekako ovaj. E, ali fali na ovima ti ja sad. Da bude full alamar. A, jebi ga. Jebi ga i Djoka, ali svakako ne može više od... Šta je bro? Halo. Malo. Gdje ste streamer? Čekaj, nisam teko to dao. Invite to club. Šta je pravi boje? Kakve boje? Klub. Kakve boje? Mislim se klubske. Pa smo već menjali bre. Pa koja je sad? Pa ini, ajno ti idi vidi nazvam. Ali druga ljubičista. Kako si dosadan u pičku, mahtim ovo je... Jajde, muzika će da mi bani u stream, šans, da me kurac. Evo, može ova? Može. Ta je dobro. Evo, prema ima. Če, koja muzika ide? Kako je? Pa smo već menjali, bre. Pa koja je sad? Pa ini, ajno ti idi vidi nazvam. Ali druga ljubičista. Dobra, kupa je čao flokovi. Ja pojačavam na stream, čujem Nikola sve jače i jače. Startiš se raslabano? Startiš. Pa ne znam, kaži ti, čekamo snaži. Hello darkness my old friend. I've come to talk with you. Ti hopu ujels. Opa, join. The visions of leaves speaking left its seeds in my ways. Ne možete zajebali sad nakon na početku. Vi nikad. Vi, ma ne sumljam ja na vas nego samo kažem. Viking! Uf, jebem ti maj. Dobar si. Odličan, neka ja ću. Dobro, a probao sam potruditi. Nekad da skipujemo da ne gledamo. A ne, a što ti ovdje nisi otišao na moj pažnju? Ne znam, Đorđe mi gura, ne mogu.
za golicu tim... Lag, lag, u tunelu sam. Kako je on brži od mene, bre? Neka, ja ću... Ja sam malo po plafonu. Ej, jebi. Ništa, ponavlja se scenarij od prošle utakmice, samo je rezultat obratan. Ne, bit će bolje, ne brinu. Ćao će. Uvijek nam bude. Gledaj kako on to osvaja. Gledaj sad. Pazi sad, sad je pomažno. Nije promažio, ali bolje da promaži. Vidimo kako sreće. Majke ti. Si toliko jadan da to radiš, rođen. Pa to ni Matija ne vidi. On samo to radi u storiju, pravo si. Čuo ti ne žrupi nas na laju. Taktik? Taktik pogodio si za pamet. Aj samo baci. Ko te demolirat? Šut. Ste vi pravil zelen? Ja ne mogu da šutnem na gol i da dan gol, mora to već neko drugi. Stani, ste čuli Matino pitanje, molim? Šta? Plavil zeleni. Šta rekao? Ste vi plavil zeleni kad mi. A, promašio sam loptu, Jeee! Go! Bravo, kako to, kako to čita? A šta, kakav go bre? Ti to još ne vidiš. Juk. Kako da, taj, kako to da povećam to da mi se kao... Meni još nije go bre. Moram da postaviš pa da restartuješ stream. Ili da restartuješ stream pa da postaviš. Neki te ko su s tebi. Ma ima nešto. Kod mene 2-0. Evo gled 2-1 čao da gleda. Si do kakav... Dobro jebi ga i na arenu kasni malo da pogledaš. Pa mislim ono. Matija će imati... Begam li! Begam! Izvini, nisam teo! Šalim se, teo sam. Oooo, čao da pađi se ovo. E, ali to... Uuuu! Ljudi! A, Stefan. Šta ja bre? Ma ne mora se mučiti. Nije. Lup, to je kontra. Kontra, čao da kontra. Ju? Gledaj, ne baš to, ne baš to, svega. Sve movie bre. A iču. Neka, ja ću. Ja ću. Hoćeš. Moja. Ide, evo ga ubac. Čoda, ti si u punom naletu. Tako je, kako je nema sista? Pa zato što je ovo profilnom gol bio. Ono, ne zaslužuješ ti na ovakav gol atipenciju. Da. Šta to kao 2-2? Pa ljudi, ja sam napravio šeš plan. Ti je i 2-0. Pa ti ja ne znam čemu pričaš, mi smo završili, prešli smo na kod još pri pola sata. Boša. Kako sam izbunio se, vida? Je, ujebaš, baš. Kako leti to? Stefa što se tiče auto od lošeg pređe na gori. Čekaj bre. E. Pa čekaj bre malo bre. Pa. A pogledaj šta pokušao da odbranim. Dobar pokušaj. Za malo da budeš tebi dobro. Za malo. Nije loptu, ne znam da udarite, majko moja, s kim ja igram. Za nekim ko je izdominirao ovu igricu dok ti si još čukao kamen kao malo. Šta sam ja radio? Čukao kamen. Drugo se radio. A on kad bio mali bre nije ubio u pećinu bre, nisam učin. Zato ga zovu sad. Sad sam dobio asist. Gle, majke ti, sad sam dobio asist. Pa jesi. Strašno. Ti si asist lenci, brad. Puhaju pa onda je. Ajmo Davide. Davide. Nikola. Davide. Turbo, čuti. Stefane. Da ubacio sam loptu, niko da dođe, pa da. Ubacio si je. Izgledamo kao odbrana Partizana. Ja, stvarno smo kao odbrana Partizana. Ajde bre, gledaj što radi lika. Ljubi bre.
Tepsko je malo. Kvariš kako stream, je proleteo Jonda? Kvariš mi stream. I kaže Kvariš mi stream, debil. A proleteo, znaš koliko si ispalio? Kvariš za milimetar. Pa jebo ti stream. Neće ljudi da me gledaju. Uči facecam pa neće sigurno te gledati. A što nisi streamao bre na Balkan PC? To je davno zaboravljeno. Ja mislim da ja dobijam fan mailove za Matix, hoće da mu poznaju. Da, da, baš ono kad ti rekao Patrik. Da, je stoji ofer. Meni najjači ipak vici šolje kad te čuje. To mi je pobjeda. Jeli, jeli čada. E, oj. Ma ti ove idu deca i viču mu, Vibi ja ću Kelly, ali ja babum, bre. Ali, ja mislim da je najveća enigma našeg odrastanja bilo Matina stoji, Matina taca. To to? Pa što ne moguće, to da nemaš ništa na stoji da Matija udari, u sto će si čuje taca. Pa je... mora da porasta od nečega, brad. Ali kako uvek tacno neko ja, čuje što ja nije sam realno? Sam tacno. Sad će nam pomoš. Tacno ili će nije? A vidilo se odmah da rade za pare pičke. Aj starči. Čo da se znači kad si ti obrisao ceo neki forum što pravili? Jole nikad neće da mu oprosti. I dalje plotuje protiv njega da bude neki revenge. Posle toliko godina. Ej, mi smo primili gledu. Ovo nismo šalio su se, kad mi primimo gol nikad preći. Ej, ajde ubati tu loptu, molim vas ono što... Ej, ajde, samo ne mogu. Dobro bre, pa Nikola bre. Ovo bi ja ubacio bre. Pa trebao si je pljuneš bre, niste trebao ti pljuneš. A kako je pljunem, dopeto? Ej, bez tekstiranja, misliš? Ubre, a što tako? Sad moram. I come to talk with you again. Again. Ali idu bez čuda, a? Pa pokušavam. Pokušavam. Uf, ja dobro pokušam. Što si ja ovako strecam kad te udarim u vlog? Ko slađen kada će pukne na tenkove, brate. I tresne ruku ko kada on puca stopa, brate. To i ovaj moj radi. Ja rekao, pa tako promašuješ, brate. On ništa je. Da repetira. Pa nisam te. Ali on to nije dobraviš, ali? Pa teo sam da odbravim. Ovo je sad faking. Milo to naš da ti je imao sad javni nastup. Vrlo kako je već. Ja ne... Jujuju, a već. Faking. A koji javni nastup s 5 žice? Ajde, skupljamo donacije za Matinu 600 žica. Za Matinu žica. Ajde, možda. Opa, bro. Donirajte za Matinu žica. Ovo je bila profesionalna donacija. To ću poslije namestim, brate, kada je overlay gore. Za Matinu žicu. Preskoči ga! Ajde, ja ću da učim meme song za to vreme.
Stefo, ja sam te odnao, izvini. Beg, di bri! Ega! Ega! Ubaci! Može! Gle, on dao go, brate. Ti čo da reku baci, za koga igraš protiv bri? Ma, uti što sam ja rekao, što je umerio ovdje. E, Beg! Jel viš da piše Beg? Super si. Hvala. A znaš ovo nisam? Da, umijem da je pogodit. Baking. Ne umeš. Ne umeš. Ne umeš. Ne umeš. Ne umeš. Da umeš. Da umeš. Da umeš. Ne umeš. Majke ti. Gle. Dobro, dobro, ne, nećeš dogorim. Pa ja obranio. Pa tako sam čuo gol, brećuti. Bilo je baš jezivo dobro. Čao da šta je što? Nisam da te znam mi se skinu kod. Kako je? Kako ne radim, ja sam treći igrač. On je support. Baca flaške. Ej, bravo, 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 bravo. Gle, mora on da uzme kill, ajde. Moram, jebi ga. Čekaj, njima ja ni zašto, bre. Da dobro, ja bi zašao da ću ti imao tako glupo dobro. Znaš najgore što su oni vodili kad je ne zašao. A? E pa to je onda već sad. Oni su vodili 3-1. Eto već stvar režije. E nekad čodac je. A šta sam ti ja krivca za ovo? Šta? Ja sam, momci, morate da shvatite da sam ja Joker. Ko zađe pisne loptu za njega igra? Ajde ga, ajde banuj ga, molim ti. Ne iz igrice, brate, nego iz života. E nemoj da oći u live! E, taj ti je dobro. Ju? E, tako da sam je pipnuo poslao bi u naš gol. Oho! Oho! Majke ti! Pa dobro, bro, a te brzaš? A Živković! A te brzaš? A te brzaš? Ja čurim te njihovom golu trenutno. Ajmo, čuri, čuri. Evo, izbri se, čuj. Gledaj što me okrenu neki od vas. Nisam ja, nisam ja. Znaš da ja ne bi nikad. Ne, bi on to. Jo. Uje, deri, deri napred, guraj, guraj! Evo on će. Guraj! Ja, kako mi uzavljamo. Čo da ti? O, jebe. Zadržao sam je stranu. Ajde! Mora! Star! Star! Tomo! Tomo! Ajde, molim vas, daj ti gol. Kad sam ja promašio? Malo pre. A što meni nije assist bio? E, sad ti priljeli, molim te. Aj, molim te. I upiljaš. Pošto si mi to... Ne, upiljaš. Ba, bolje, da mi gađaš, da mi baciš. Momci! Aha! Ma, čuđi, čuđi. Hoće on čip ko nas. A u sad će damo go, pa će ti kažem. I to malo. Ej, uvijek! Čuj, jepa! Au! Au! Kako je ovo nema? Au! I nismo primili gol, ljudi. Što su oni promošili? Au!
Šta sam ja promašio, bre? Ali kaže, e, ugasi se. Jak si, brate? Jak si? To je naš gol! Jak si? Jak si? A? Pa to je naš gol, bre. Pa bre, diverzija, bre. Taktik, da, ovaj kombinek. Taktik. Ajmo, diverzija. Dobar si, diverzirao si. E, driblo bih sve. Driblo bih, evo Messi. Messi. Ajde, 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 zapoštajte. Ajmo sad, ajmo sad, kupus, kupus, kupus. Ide! Jak ti? E, brz. Pa opet je niko. Aršavlja, dajmo praviti dete, bori se. Aaaa, brati se za malo bi falilo majke moje. Pu! Ding! Šta će se vidjeti da mu ne palim ja žit? Ništa to. Ipak hoće. Primili smo ga. Dobri po. Ovoliki trud, nizašto. Stefan, 98 poena. Pa toliko ni na prijem igru nisam imao. Šta 98? To mi godište, bro. Stefan je rođen u 98. godine. Pa, prena me. Ček, Stefan je rođen? Ček, Stefan. Ko je Stefan? Ne, ček. Ček? E, mislim da bi se skinuo koda, kažete, možda igramo kod. Da, skinuo bi se kod. A dobro, jebe skinan, a? Aj, kad završimo, ovo će prezimno. A, ovo je sad zanimljivo, pričamo malo jedni drugima, neka jači. Kod znači postoje. Ne moram menjam stream, jel? Izvini se gledalcima moje ime. Izvinite gledatelji, poštovano gledateljstvo. Gledateljstvo. Ova umetnost nastaje još od Huna, Avara i ostalih lica. Primili smo gol. Biće krvo lice. A ima im bot. Kako je ovdje voda, brate? Karburator, kaj si vidio što nas jebao karburator? Voda sam ovdje, ono sam tako koliko biće. Kako je bilo? Ja ne čujem nikog, brate, Matija. Matija, pretjera ga, evo, kina Saranu da sviraš. Ajde, nešto veselo, brate. E, nemoj to još brže. To će popadam ovdje. Matija, moram mi napraviš jedno obećanje, molim. Da mi napraviš obećanje. E, dobro, malo. Ovo je kada piše esej, pa ti imaš to više reči. Ne, nemoj, ti mi zameriti. Da mi napraviš obećanje. Treba mi jedno obećanje, Matija. Što je zdravo? Da mi na sahrani, kad budem umro, sviraš. Mislim, ako bude živ, da je to. Da mi sviraš. Ako bude živ. Da mi sviraš The Funeral od Band of Horses. Ti tako da ovdje? Mene mora da nosi teko crnci. Eh? A može, Mati. Mislim da me sviraš, mislim ako bude živ, nije ovo radi. Ujebo! Od ovog maš se riti. Mislim, nemoj se ljuti. Mislim, ako bude živ. Ujebo!
A ubožu. Ti prvo da poslušam pesmu. Ne mogu da sam to rekao, ali ja bih ga zapravo. Mislim, ja ću naučit pa, sad ako budem živ... E, a čekaj, a šta ste očekivali kad je on započeo sa rečenicom hoću da mi napraviš jedno obećanje? Pa mislim, šta s čama očekuješ? A uzmano... A nemoj te zameriti. Mi smo kupno živio. Ovo? Stefo? E, brat. Priča sa četom, pusti ga. Mora sad odgovarim obožavac. To su fanovi, nisu obožavaci. Nismo 2010. To su... To su... Nećeš bre, čekaj, budeš utržati od vranim bre. Kako se mogu od čada? Znači, skinuo si mi ga, brate. Sad smo tebe skinuo, bre. I lepa pesma. Fuu, Stefo, ali su dobro. Ti bude baš tetek. Ti si kriv. Dobro, što me ubi Big Tonton? Neka, ja ću na naš gol, više ću na naš gol, sviđa mi se. U čorata, man mi ne treba ova žica što nema. Eto mi. Matija li planirao čorata da te brzo sarani, nije li ne planirao da popravi gitaru? Ali opa slučaj ne valja, ovaj drugi više. Da, znači ti napravio ti obećanje, da? Jer što bi obećao kad možeš da napravi obećanje? Što me udariti čad? Pa šta ga gledaš? E, majke. Go, go, go. Ej, šta ma ti? Polako. Kaže Đoletu da može da me prati na www.youtube 23 veliku bzm. youtube.tube youtube.b Gde pa šta je što ste? Nabacujem laptop. Hvala. Neće, to ja sam goalkeeper. Svi smo udarili s loptu, sem tebe nikom. Čurti. Alaj, nemoj da pričamo. O, kakav gol, pazi se. Viking. Kako se mi jedu se? Baš ne znaš da platiš kako treba. Vidiš kako ide, ide gol, ide gol! Ide gol! Ide gol! A, sve da sam uradio. Ne si joj kako sam ja asistirao, gledaš. Ne, pa. Ovo je bilo profesionalno. Ja imam na kodu. Ovdje je nekako. Matija, molim te. Nećeš imati uopšte i gitaru, ne žice. Ja da uključujem kod, a? Ajde, kolo. Pali stream. Napiši naslov. Brate, čodi sahrana ti tako. Napiši...
piši. Eto koliko je brzo mislio da ćeš ovdje dobro. Napiši, vreme je za ozbiljan gaming. Ma brošite mi, skupi se pare za življenje. Ha? Baš, baš. Gleda to Stefan Live. A, ja ću gledao malo. Ali više Stefan, sad nije Rocket League sa ovom radijom. A će da ga promenio mi za čas. Piš neki čaj. Ne znam. QR codes, donation, goal bar. The tools and tools are fit with the theme of your channel. You can make the layout condensed to save some. Take the master souls with you. Ja ću Matiju da mutiram opet, majke. Mati, ajde ostavi gitaru malo da odmoriš prsti. E, stvarno odmori, napravi pauzu malo. Ne valja toliko. Ja zbog tebe kad zvuči. Neće on baš, to neće cara na pak odmoriš. Ovako će da zvuči kad umreš. E, ne bi ja umiru da zvuči. Ja bi se čekao da probam. Pa nije teška pesma. To nije uopšte. Samo da vidim kako se ovo... Label template will be how your label is formatted on... Zvuči baš onako Halloween. A Matija, znaš ti što će da naučiš za mene? Reci. Olja boj rami, nama ga je boj. Ako radim kord sa to, kako se prešla? Nama ga je boj. Akordi. U, ima. Akordi note. Kaša, pa šta ste mislili? Izbacila me samo te.